TV Liberalan 1 na licu mesta, ovako izgleda. Delovanje Super Oluje u naselju Sremčica u Beogradu. Pogledajte, šteta je ogromna, potpuno uništen objekat za prodaju mobilnih telefona, kablovi, struja. A vidite. Drvo staro, verovatno oko 100 godina je doživelo svoj kraj u sinoćnoj Oluji. Nadamo se da nema povređenih. A pogledajte. Strašno.